Bako, dobro jutro. Dobro jutro. Jutros problem. Pa problem. Šta se desilo? Pa kiša snelo, u podrumu legla voda. Voda i ovaj... Šo, ne, samo voda. Samo voda. Mi smo ovde kod ove kugle. Da. Kod te kugle. Ne valja. Pa je li izašla voda ili nije? Pa iznosim. Iznosite li? No. Iznosim. A gde je podrum? Podrum je ovde, na ulaz. Tu je sve voda bilo? Ne, unutra. Tu je ploča, dole nam je podrum. Aha. To se voda slivala, dobro jutro. Dobro jutro, pa voda se slivala. Od ozgo? Od ovo nevreme, jutro se prošlo. Pa dosta je snela. Pa snela je. Ali radnici nema da to poprave. Hmm? Nema nikoga? Pa nema nikoga, došli jutro si otišli i posle kiše. A i na, dalje tamo, jer ima isto iskopano? Pa verovatno da ima, ja nisam bio na tamo. Ovo svuda ima ovako. Pa svuda gde je niz brdo? Pa dole je na glavnu ulicu snela isto. Pa snela je. A kod ove babe u podru? Pa niz ulica dozgo voda i tu... A voda je od ozgo se? Pa da, od ozgo. Niz ulicu. Tu je ovaj tamo sokak isto snela na tamo. Šta? Ovaj sokak tamo isto snela voda. Na tamo. A šta ovi došli, ostavili to i otišli? Pa bili su pre kiše tu i posle kiše tu otišli. Jutros? Pa jutros. Evo kao što vidite. Pa dobro, vratit će se, prestala kiša. Tu je udar bio. Ovo spakovano. Ne znam, 90 dana kažu. Gledajte koliko je to snelo. To ide pravo kod njih u kuću tamo. Život, život, život.